Moj današnji gost rođen je u Beogradu, u zemlji koja se tada zvala Kraljevina Jugoslavije. Jedan je od najvećih sportista naše zemlje. Bio je velika nada u fudbalu, rukometu i odbojci, ali ipak na kraju izabrao da se bavi košarkom. U 19 godina retko ko počinje da se bavi nekim sportom, ali on je bio toliko uporan da je za nepune 2,5 godine od prvog košarkaškog dvokoraka uspeo da uđe u prvu petorku reprezentacije Jugoslavije. Da je kao mnogi drugi pravio kompromise i išao protiv sebe, verovatno bi bio jedan od najboljih trenera sa ovih prostora. Igrači su ga kao trenera učitelja neizmjerno cenili i voleli, a on je koristio svaku priliku na utakmicama da najmlađi ubaci u vatru. Čovjek je koga svi smatraju prijateljem i sa ponosom to ističu dok u superlativima govore o njegovim osobinama. Jedan izuzetno pametan, dobroćudan, iskren, hrabar i do ludila skroman čovjek. Moj današnji gost, gospodin Nemanja Neca Đurić. Gospodine Đuriću, dobar dan. Dobar dan. Potičete iz sportske porodice. Nekako vam je bilo predodređeno da se bavite sportom. Bavili ste se, koliko znam, fudbalom, rukometom i odbojkom. Pa, ja sam iz sportske porodice i jednostavno uslovi su gdje sam se rodio, kraj u kome sam se rodio, sve je to nekako se pogodilo i uslovilo da recimo krenem tim putem. Prvo ja sam 45. godine, ja sam već imao 9 godina, već sam bio bez oba roditelja i onako imao sam jednu slobodu i kažem, jedini i najbolji drug mi je bio bila lopta. U to vreme nisu normalno bile lopte, zna se kakve su igrali. I koja god loptu sam uzeo u ruke, jednostavno me je išlo. Jednostavno kao da sam srastao s njom. Tako da zapravo, to je kraj autokomande Zvezdin, stadion Partizanov. Išao sam u osnovnu školu, Vožd Karađorđe, preko puta Zvezde, na gimnaziju gore, iznad Crvene Zvezde, u onom parku. Gore. Tako da jednostavno taj kraj, to je, da kažem, jedna druga stvar koja me uputila na sport. Kao deca, mi smo, kažem, to nam je bilo kao dvorište, nam je bilo Crvena Zvezda, stadion i, ne znam, Partizanovi. A druga stvar što sam, jednostavno, moj otac i ujak, znači i po očevoj i po maminoj ovaj liniji, bilo je sportista i tetka moja, ona je igrala neku hazenu koja se nekad igrala, to je na velikom terenu neka vrsta rukometa. I tako da sam, onda imao sam određene fizičke kvalitete, imao sam malo i tako i karakter neki, tako da jednostavno moralo je to da bude i desilo se. Ne svakidašnji čovjek mogao je da igra šta hoćeš, samo velikom rukom, rukometa, dubije, na licu mesta igra dobro i odbojku. Strašne pametne. Onda je teo studira da je hteo. On je mogao da bude Oxford, Cambridge. Samo da je teo da upotrebi glavu za tu stranu. Međutim, on je neviđeno šalantan tip. Neviđeno. Ali se nije bojao Boga. Njega se svi bojali. On se Boga nije bojao. Kao što ste već napomenuli, ostali ste veoma mladi, bez roditelja, vi i sestra, a brigu vama vodila je baka. Baš zbog bake niste htjeli da prihvatite neke unosne ugovore iz inostranstva, ne želeći da je ostavite samo u Srbiji? Pa nisam. Ja sam prvi poziv sam imao da odem 58. godine. Tamo sam ušao u reprezentaciju i Partizan me poveo kao pojačanje u Antim. To je između Nice i Kana, Devijera. Mislim, možda zamislite kako to izgleda. Još za ono vreme tamo ići, tamo i mislim vidjeti to. I na turniru u Antibu, mislim tad sam ono bio baš maksimalna forma, sam imao 22 godine, dobro sam igrao i zvao me iz Nice jedan gospodin koji je znao jezik naš jer je kaže, radio u ambasadi. Zvao me da ostanem u Nici i da se tamo da će oni da me školuju i tako dalje. Međutim, ne bi ja ostavio moju baba Kristinu nikako. Ja sam bio dobar košarkaš. Ali, na primjer, Nemanja Đurić, košarkaš Radničkog centra reprezentacije, bio čudo od igrača. Duplo bolji igrač od mene. Sad kad nekom kažete Nemanja Đurić, samo osim košarkaša koji prate ne može, a to je gre. I tako ih ima, mislim, puno. Ali to je taj fenomen Zvezde. Ja sam mogao da idem da igram koji god hoće klub u Jugoslaviji, ali jednostavno nisam mogao da igram.
tek kad sam napunio 28 godina, posle evropskog šampionata u Moskvi. Posle toga ja i Aca Nikoli smo otišli u Italiju, oni u Padovi, bili smo blizu, tu jedno 30, 40 km ima od Venecije. Ja sam otišao u Veneciju da igram, a on je otišao u Padu, tek posle 28. godine, kažem. To je bilo 65. ste otišao, tako? Da, mene sve me uhvatilo naopako i to. I tamo u Italiji isto, u Italiji. Ja sam opet igrao u jednom klubu koji je tek ušao u ligu. Da, da. Mi smo odlično, smo mi gurali i tako dalje. Sad njima porasli su im apetiti i verovatno su hteli neki veći rezultat da naprave. I njima je trebao visok igrač. Trebao im je visok igrač. Onda su uzeli Amerikanca, a po njihovom zakonu nisi mogao da pređeš u drugi. Mene bi uzeo neki drugi klub kome treba tip igrača kao što sam ja. Da, da. Ovima je trebao baš jedan od 20, ne znam. I nije moglo da se pređe iz kluba u klub, nego sam se vratio kući. Veoma kasno ste počeli se baviti košarkom, sa 19 godina. Pa ja sam do 18. godine sam igrao u Šumadiji Beogradskoj, u podmlatku fudbal. Ali sam ja jednostavno uporedo, voleo sam i rukomet, i rukomet u to vreme se mnogo igrao po školama. Po gimnazijama se igrao se dosta rukometa. I onda sam ja, pošto sam imao fizičke kvalitete, dobro, visok sam bio, jak, dobro, odlično sam igrao i rukomet. Onda, prolazeći jedan puta pored stadiona Crvene zvezde, Partizana, imaju jednu malu salicu da treniraju ovi borački sportovi, gde su boračke sportove. I tamo igraju neki odbojkaši. Ja gledam i ovi moji drugovi, a u stvari sve preko njih je išlo. A što ti bi to naš mogao da... I ja stvarno odem u Partizan, igrao sam u juniorskoj ekipi, išao na prvenstvo države, na prvenstvo Srbije. I kad sam tamo teo da pređem u prvi tim, uporedo sam ovu košarku igrao malo. I mislim onda, nekako ja više volim ove sportove sa kontaktom i napustim odbojku i pređem na košarku. Ali tad sam ja već istekao mi je juniorski staž. Tako da sam ja nisam imao pravo za nijednu ovu juniorsku ekipu da igram. Međutim, zadesilo to da je Crvena zvezda preko novina pravila je, da kažemo, konkurs jedan, da se prijave visoki momci koji žele da igraju košarku. I ovi moji drugovi me odvedu na Halimegdan. Mi koji smo živjeli tu kod autokomande, mi smo redko kad smo išli u grad uopšte, mislim, tu smo stalno bili u svom kraju. I odvedu oni mene na Halimegdan i ja se prijavim tamo. I bilo nas, bogovi, puno nas je bilo. I počeli smo nešto da treniramo, neki Vlada Gaćinović, trener bio koji je bio nešto živeo u Americi, pa malo je nas nešto trenirao i tako dalje. I onda je postepeno, kao i svuda, počela da se osipa ekipa, počela da se pravi selekcija i na kraju sam ostao samo ja i jedan moj kolega glumac, predivao se glumac, a i on smo ostali i na kraju i nas su kao neperspektivne sklonili. I sad opet sreća neka da možda ne bi ni nastavio, da sam se družio u školi sa Pivom Ivkovićem, našim poznatim trenerom i igračem. I on me odvede u Radnički. I jednostavno, eto tako, u Radničkom sam došao, 54. Ne, 56. Sam došao u Radničkom i sad Radnički tad bio i neka srpska liga i tako dalje, ali ja sam, kako da kažem, već nešto sam ja sa loptom malo baratao u toj Crvenoj zvezdi, jer nisam, igrali smo samo smo u stvari trenirali, ništa drugo. Međutim, vrlo brzo sam krenuo napred, nisam počeo da napredujem. Imao sam sreće da sam imao jednog dobrog trenera, jednog od najboljih jugoslovenskih valjda trenera svih vremena za ove mlađe selekcije. I onda ja sam sa njim počeo, valjda prvi put počelo da se trenira dva puta dnevno. A kasnije, mislim, počeli su ono, ali ja sam počeo već tad dva puta dnevno
I ovaj, dola dođem na Radničke gore, onda on uvek dođe i sad neki klinac se nađe tu prepodne uvek ispod koša i on mi baca lopte i ja šut jedan, šut drugi, tako da. I bio sam baš ovako uporan i malo sam se iznervirao da su me tamo u Crvenoj zvezdi sklonili, jer ja kad gledam ovaj, što ako neko nešto može da ja, zašto ja ne bi mogao sam, ove stvari je u radu i u upornosti. Neca je bio prvi moderni centar naše košarke. Bilo je viših igrača od njega, ali on je imao odličnu tehniku i znao je da je koristi. Moguće da je bio u senci zato što je igrao uslovno rečeno malom Radničkom, ali taj mali Radnički je uz Necu eto, imao i Ražnatovića i Čermaka i kasnije ovu generaciju koju sam malo pre pomenuo, ali Neca je pred kraj karijere igrao i za Zvezdu, pod Ace Nikolića. Prva kaže, moderna četvorka ili petica naše košarke, učesnik olimpijade u Rimu 60. godine, kad je osvajanjem petog mesta naša reprezentacija ostvarila prvi veliki rezultat. Mene Asa Nikolić nije gledao nikad, nego je brat od supruge Bore Stankovića. Dobro. Mija Stefanović, on je bio, igrao je on u toj staroj Zvezdi, ali je bio sudija i video me, sudio je negde kad smo mi igrali i on me pričao mi je, on me je preporučio Asi da me pogleda. I ja se me pozove, stvarno to ta generacija naša. On je tada baš te 58. pravio jednu smenu generacija. Ušlo je nas jedno 6-7. Dobro što je da ne nabrajam. Korać, ja... Daneu. Đerđa, ne, Daneu i Sija Nikolić. Oni su neki mesec ranije bili samo, ali oni isto tako. Onda je bio Brana Kontić iz Zvezde, Sreta Dragojlović isto tako, Gordić i Korać iz OKK i Bate Radović iz Partizana. To je, kažem, toliko nas, baš ono smenjivanje generacije. I ništa, tamo smo trenirali i prva utakmica, pošto pripreme su bile u Zadru, išli smo u Anconu, igrali su, ne, pardon, u Pezaro. Prešli smo brodom, onom Liburnijom, kako se zove. Prešli smo u Pezaro i tu smo prvu utakmicu smo igrali za reprezentaciju, eto, ovi koje sam nabrojao, prvi put smo igrali reprezentaciju. I Asa Nikolić je tada mene stavio odmah u prvu petorku sa Koraćem. I naredne 133 utakmice niste izlazili? Naredni 150, kažem, odigrao skoro sve u prvoj, ne skoro sve, nego sve sam igrao u opštini petorci. Jer kod Ace on je imao jedan svoj sistem igre, jednostavno znala se okosnica tima, se znala. I sad sve zavisno od mesta, tako da kažem, za rezervne igrače, kad može da se napravi izmenu, kad zavisi od rezultata, normalno, od forme nekog i tako dalje. I taj sistem se pokazao kao, mislim, odličan, jer je donao te prve velike rezultate koje je počela moja generacija. Jednostavno znalo se, Daneu je, on je bio playmaker, Korać je bio koš igrač, a ja sam igrao malo onaj nezgodan deo terena. Ja sam igrao u odbrani, držao te visoke igrače i tako dalje. Veliki igrač. To je ta generacija kad je bila ona Trajko, Kovačić, Cvele, kao mašto mlađi malo. Onda Iva Danev koji je bio i... On je, pre svega, bio atipičan kao igrač, kao ličnost. Jedan Dobrica kao onaj dobri meda, što bi rekli, koji se uvek nasmeje, koji se šali, koji ja nisam. Ali kažu, ja nisam slučaj da je vrlo nezgodan bio da mu neko ne dođe, ono što kažu, da pređe granicu. To do duše možda u nekim situacijama koje nisu na terenu, ali je takav bio. Ali s druge strane bio medenjak, što bi rekli. Dobar, simpatičan, za šalu, spreman. Ali onako, s jednim kretanjem, usporenim, onako... E sad, ono što je on pružao u igri, to je možda nešto iz tih osobina, kako ga ja sad opisujem, recimo,
njegova igra bila taka. To je jedna od najinteligentnijih igrača koji je postojao. Svi ostali su bili dobri, bili bolji, i Korać, i Danev, i ostalo. Neca Đurić je bio faktor s čijom igrom ne može da se, kako bi rekao, ne može da se kiksne. Za to vreme sam bio visok, ali u stvari sam, ja sam 196 sam visok. Međutim, ja sam uvijek pričao, ja imam fizičke uslove za 2,5. Pa uspevam da se izborim sa tim visokim igračima ispod koša. Pa ne, mnoge stvari sam, kako da kažem, ono što kaže inteligentan igrač, to je ono talenat, da kažem. Mnoge stvari sam ja sam, kako da kažem, shvatio u igri šta mogu da radim. I ja sam prvi igrač, taj koji je počeo sa to, kako beše ona engleska reč, ima za onaj šut unazad. Ima je taj šut fade away kad se spusti dole pa je digne, polako, Žari tako prije nučio, Žari to je vrhunski isto radio, pa se izdigne. On je počeo vrlo kasno da igra košarku sa 19 godina, a posle godine i po dana već je igrao za reprezentaciju. Takav bio odraz, imao smisao za igru, igrao odbranu odlično i bio poenter vrhunski. Shvatio sam u igri da ja moram tako da igram, da ja moram da imam svoj sistem igre. Jednostavno da bi mogao da se ravnopravno nosim sa tim igračima visokim kojim sam ja igrao. Tako da, jednostavno nekako to je tako išlo. Ja sam s nekom lakoćom igrao. Mislim, bio sam jedan od najlenjih igrača, to je Aca Nikolić, kaže, Đuro, aj počni da se zagrevaš, kad kaže ovako, onako kroz zube. I kaže, kako se ovi Slovenci bore, rekao, pa ako se bore, Acu, neka idu u legiju stranac. Vi ste na vašoj opuštenoj utakmici dali 4-4 poena. Kroz cijelu karijeru ste imali nevjerovatan osjećaj za igru i za šut. Da li su vas negde treneri sputavali da izrazite taj vaš košgeterski učinak ili ste vi sami znali kada iskočite? Ne, jednostavno smo se, kako kažem, nisam baš bio mnogo disciplinovan, ali sam shvatio da sastav taj koji sam bio, što sam nabrojio, recimo Daneju, ne mogu nikada da budem Daneju playmaker. Ne mogu nikada, imam takav osjećaj za koš kao što imao Korać. Jer on je bio stvarno neverovatan. Ja recimo u toku utakmice da bi skinuo loptu, ja moram jedno pet laktova, znaš, jedno tri puta da skočim. A on onako riđ, znaš, kako se namesti njemu lopta, upadne u ruke sama, znaš. I shvatio sam da ja moram tu ulogu da igram, što ne znači da nisam dao i koševe, znaš. Pošto sam ja neki, mislim da sam neki 15. strelac svih vremena. Zadnja utakmica koju sam igrao, trenirao sam i igrao za Železničar iz Sarajeva. I igrali smo sa Lokomotivom u Zagrebu. I tad sam... Dao sam im 44 i ja sam me pozove Nikolić da mu budem kao asistent u Crvenoj zvezdi. Ja, pošto sam se opredelio bio za tu trenerski poziv, normalno ostavio sam igru i počeo da radim sa njim kao trener. Ja se zezam, to sam ja smislio kad sam pitao dosta ovih iz košarke sve. Šta imaju zajedničko Kobe Bryant, nažalost pokojni, i Neca Đurić, šta imaju zajedničko? Pa obojice su u 37. godini napustili košarku i obojice su na zvaničnim utakmicama se oprostili od košarke, s tim što je Neca Đurić tad dao 40 i nešto poena, 42 ili 44, ali nisu bile trojke, a Kobe Bryant je dao 60 i koliko je dao? 60 i nešto, ali su sa trojkama. Znači, možda zamisliš, oprašaš se u 37 godina zvaničnoj utakmici i daješ toliko poena. U čemu se razlikovao život na Krstu od života u ostalim delovima grada? Mnogi krstaši ističu da je baš mesto na kom su rođeni odredilo da budu neki, ajde da kažem, mangupi sa manirom. Samo vreme je nosilo takvu jednu atmosferu. Jer nije tad bilo, nismo ništa, svi smo bili, da kažem, sirotinja, ali svi smo u stvari imali otprilike jedan nivo života, smo bili svi na istom. Tako da je samo to je doprinjelo da se više družimo. Jer sport i eto to druženje, to nam je bilo sve. Nismo imali para ni da
odemo neki put na neku šampitu i tako dalje, nego smo jednostavno to druženje. Mi smo opet na Radničkog imali veliku sreću što smo mi imali devojke koje su bile i prvaci države, one su bile mnogo bolje od nas, one su bile i prvaci države. Tako da jednostavno imali smo taj jedan krug, da kažem, druženja, ne samo između nas košarkaša, nego smo se mi družili, recimo, sa ovim glumcima iz pozorišta gore, sa Batom, onda tu su bili bokseri, trenirali. Jednostavno, to je takva jedna atmosfera bila da to je, mislim, ono, dan proleti samo u, recimo, u šalama, u zafrkavanju, u igri. Tako da je nezaboravno bilo to vreme. Ja sam s Necom igrao samo neke trening utakmice. O njemu sam slušao priče i on se rekao, po opštem ubeđenju, Neca je najbolji igrač koji se pojavio u Radničkom, bez obzira na uspeh. U to vreme para nije bilo. Ja sam, evo, 9 godina sam u Radničkom igrao. Da kažem, i nikad dinar jedan ja nisam dobio od kluba. Još ja dobijem, recimo, od reprezentacije tamo, od Saveza, dobijemo nešto za pojačanu ishranu, ne znam, i neke bonove za Maderu, da. I to ja i piva odmah idemo tamo na ručak, da. A kažem, ništa nisam, tačno, jer sam dobio sam samo kad sam krenuo u vojsku, dao mi je predsednik kluba jedan neki ruski aparat za brijanje, kao. I prvi put kad sam ga stavio, počele su blombe da mi iskaču. Znam da je došao jedan put. Igrao je, to je naš, jedan pohvala koje vidiš tokom utakmice. Jedna pohvala, kad je s nama igrao, nije mogao da nas prati, jednostavno već matorio. Kaže, pivo, za ovaj tim samo treba lovoće, kaže, nateraju upravu, da. Nije mogao, da trčujem, strašno. A kad sam bio junior, protiv Partizana smo igrali neke desnu misiju. I trening utakmicu na Krstu. Neca došao iz Italije, on se okrene, digne ako ne, ali to on sve spora ima, strašno brzo polazi, brzo trčao, ali on to radi spora, tamo ti na prste gore, tamo se je popnušao pored tebe. I spustio meni jedan put, drugi put, pet puta, na jedan koša je kolud. I sad, kad daš dva koša u tim godinama, za redom, pet, ti već misli da si za NBA. I njihov trener bio malo bucmast. Kaže, ko čuva tu mršavu desetku? To sam ja bio. I ja, pošto dajem koša stalno, ja kažem, dođi ti debeli da me čuvaš. On meni dan danas sramota tog izraza, zato sam da govorim direktno. Dođi ti debeli da me čuvaš i pivo normalno. Samo što da me uvatio, ubio bi me. Odmah uz tribine. Čuva esnaf, čuva... Prvo nas nije vas pitao tako. I ja počnem da skačem uz tribine. Oni dalje igraju, dok nije došao Neca kod pive i čorovi. Vratio ono dete, kaže. Oni su bili... Vratio ono dete od osko. Neverovatan odnos. To ne možeš da shvatiš. Ja, možete mi kažete ko je bio Slobodan Piva Ivković? Pa on je bio, kako da kažem, jedan ovako svestran jedan čovjek. Vrlo inteligentan, pametan. Njemu je komšija bio Sije Nikolić. Da. I oni su zajedno kao nešto roditelji, kao da idu da sviraju, kako zove, violinu, da sviraju, da, kaže, a mi, kaže, stavimo stvari, kaže, za trening. I kaže, idemo da se sankamo sa ovim violinom. Bio vrlo duhovit, recimo, ne znam, išli, na Cetinju smo bili nešto tamo, ne znam, isto igrali, i on gleda ono one kuće negde gore, kaže, pa čoveče, kaže, da li je moguće, ono, ne možda poznaš, kaže, kuću, ono, sve kamen, kaže, i krov od kamena, kaže, pož, kako ti ljudi žive, kaže, kako, pa oni, kaže, ne znaju 100% da je Tito umro, kaže, još. Bio je jako duhovit, a specijalno sa mnom, jedini sam ja ovako mogu, imao je on ovako neke manivre, ali sa mnom, kao Đuro, kažem mu ti, kao Piva se pobija s nekim, a Neca kao sudija. I sad ovaj bije pivu, mlađi naš bije pivu i Neca kao break, povati ovog za uvodom, otkine uvo. Mislim, imali su, to je nesvakidašnji odnos. Znači, oni su blizu su godinama bili i to nisu braća, to je ista krv bila.
Meni je toliko imponovalo, to nije normalno. I Nece, posle sam igrao protiv Nece, znači kad igrao u Železničaru i posle u Slavonskom Brodu, pa, i ako ti nije Nece, poslednju utakmicu u Slavonskom Brodu dao 4-4. Moje neki taj valjda osjećaj neki da prenese na mlade igrače. Uh-huh. Da prenese na mlade igrače ono što je najveći, kako kaže, problem da ono što znaš, košarku znaš puno recimo neki, ali neki ne znaju da, ali oni u stvari znao da prenese i to generacije igrača tamo na Crvenom krstu su njegovi igrači. To su ovi, zna se, Jarić, Dugi, ne znam, Mek, Marović i tako, Prelević, ona, jedna generacija dobra i dobro se našao, Dašo je dobar trener, tako da su oni uzeli prvenstvo i uzeli su i kup u Jugoslaviji. Da. A tad je Jugoslovenska košarka liga i Našo je bila, imali jedno 6-7 ekipa koje, da kažemo, u Evropi mogu na prva 4 mesta da imaju. Fantinga, kad je bio u Zvezdi, znači, on je jedan, da kažem, od legendi Radničkog, uz Miška Čermaka i Dragoslava Rožnjatovića, koji je igrao jedan sa svojom visinom 196-90, kao recimo sad ovaj Karl Heinz, što je igrao za CSKA, pa sad igra za Armani, koji je imao neverovatnu snagu i neverovatne osjećaje za loptu. Znači, on je njegov šut, niko nije mogao da blokira. Koliko god neko skoči, on je zavoliko šutno preko njega. I onako je bio tih i kako da kažem, čovjek iz drugog plana, ali vrlo, vrlo bitan i vrlo, vrlo kvalitetan igrač. To je tako, mislim, to je uopšte. To su bile su dva, znalo se, Partizan i Zvezda i dobro, posle kad se pojavio Korać i to i Beograd. Inače, onako, obično smo mi smo bili druga liga kao i u fudbalu, što su Zvezda i Partizan, a OFKA bio fantastičan klub ili Radnički isto u svoje vreme bio je, ali uvek si u drugom planu, mislim, i tako. Jes, to je obično tako. A drugo što ja i nisam, ja ne znam, nisam se mnogo eksponirao, ni jednostavno takav sam. Sećam se ove, kako se zove, olimpijade u Rimu. Uh-huh. Rimu olimpijade. Ja oprem one neke široke, kao što imaju bokseri, one bokserske gaće neke, pa neki dresovi malo vuneni, pa katastrofa, što je tako bilo. Ali se ponosim se što kaže da smo mi kao srebrna generacija, a ovo posle zlatna. Ne, nego mi smo dijamantska moja generacija. Jer mi smo prvi počeli da osvajamo medalje. Prvo je počelo sa Mediteranom, a mediteranske igre su jedno fino takmičenje, jako i zna se ipak zemlje koje pripadaju Mediteranu. To nisu to su dobre košarkaške i tu smo uzeli prvo zlato. Smo mi uzeli. Onda smo prvo uzeli u Evropi, pa smo posle u Rio de Janeiro dva puta na svetu, drugi, prvi put u 63. u Rio de Janeiro i u Montevideo u 67. smo uzeli srebrnu medalju. Tako da smo, stvari mi ti koji smo, kako da kaže, dali neki impuls ostalima, počelo je da se više piše o košarci. Počela su desa da se pojavljuju, da se... Tako da, otprilike, tačno koliko to... No, to mi to počeli da igramo. Tih godina su, recimo, ti posle toga, ne znam, Slavinić, Kićanović i te osobe, oni su došli posle nas, tačno, znači, oni su u tom periodu dok smo mi igrali, verovatno u neki način pratili našu igru i počeli da igraju košarku. Njegova igra je bila toliko rafinirana na jednom jako malom prostoru, u kome je on znao da na kvadratni metar ili ne znam koliko iskoristi i u okretu i jednoj mekanoj ruci u kome skoro ne skoči, ali diže se u šutu svakog centimetra, svakim centimetrom i kažnjava protivnika. Koji misli sad ga je dohvatio jel on ne skače, Neca imao je visinu, imao je skok, ali nije koristio skok kao što Kalipagić znao da koristi skok koji je fantazija opet za drugi način. Tako da je Neca tim svojim okretima centarskim, ne mnogo bežeći od protivnika, ali ga kažnjavajući jer mu je šutirao iznad glave. Ali to za to treba imati osjećaj šuta i osjećaj
mekoće ruke, normalno, koja to može da sprovede. Tako da, protivnik jednostavno ne znam koliko da... A nije mogo, on je masivan bio kao igrač, nije mogo da ga izgura, da ga otera negde u ćošak, pa da ne može da dođe do šuta. Tako da je on imao tu igru koja je već... To je sve reprezentacije znali, Neca je i u tim velikim uspesima te generacije koje su po svetu bio faktor koji se teško držao. 5 godina sam ja bio najviši igrač u postavi kod nas. Tek onda se pojavio Trajko Rajković. Već sledeća generacija, Moka, Slavnić, Kićanović i ta, oni su imali 4 igrača po 2 i 10. Ćosić, ne znam ko je bio, Jelovac, Jerkov, ne znam, Žižić, Žarko Knežević. Imali su, bila ekipa stvarno, ono, realno najbolje. Pošto su i vaši prijatelji rekli, obavezno pitaj Necu kako je moguće da mu Jaca Nikolić dozvoljavao da puši. Godinama nisam razmišljao o tome uopšte. To mi nije palo na pamet, to bi toliko bilo normalno. I nešto zadnjih godina ja o tome razmišljam. Da sad, posle toliko godina mi palo na pamet da recimo da sam pušio celo vreme karijere. Ne znam, valjda sam imao dobre gene. A dobro, Jaca je znao da mu trebate. Da, pa kako nije. Da, on je znao da kad dođe utakmica da ću ja. Zato kažem ja ono, ajde Đuro, kaže, počni da se zagrebaš. Znači, ono neka teška od toga. Ja imao sam i tu takvu osobinu da, dobro, što kaže, trema pred utakmicu. Ja nisam nešto baš bio nikad, da sam imao tremu na utakmicama. I možda baš zbog tako te malo svoje flegmatičnosti, pa i nisam se plašio nikakvog protivnika, nisam... A jedno sam došao, prvi američki trener kod nas, pred olimpijadu, ja mislim, u Rimu. Došao je neki Blaine Dywaler, došao bio, 3 meseca bio kod nas. Išao sa reprezentacijom, ovako trenirali i tako znači. E, kod njega sam, kod njega na treningu, Aca me nešto izmenio, u Sloveniji bio i bio onaj švedski, onaj, kako zove, za gimnastičara. I ja seo na ono, ja zaspo. Ovo čovjek je se šlogirao se kad je vidio i posle je sve zvao Sleeping Boy, Sleeping Boy. Moj veliki prijatelj i čudo od igrača, ja ne znam da li znaš podatak, da je on, da li 7 ili 8 godina bio u prvoj postavi, gde je u to vreme držao ljude po 3 metra viših od njega i da je bio strašan igrač. Strašan igrač. Da je on, recimo, to je jedna nauka za ove visoke igrače. Ko zna da ga iskopira, da on to pokaže kako je igrao? To je bila umetnost. To su bila igrači sa fantastičnim učinkom. Držao je sve ove kiklope. U to vreme Slovenci su imali Milera, Darmastiju, šta ja znam koga sve. On je to sve i nadskakao i borben je bio i moj učinak. Ko je imao uvek onu statistiku punu? Ili je pogrešio ili korac ili je skočio 4 puta u napadu, 5 puta u odbrani. Kad je išao gore po loptu ili je uhvatio ili je pipno. Igrali ste protiv Billa Russella, Oscara Robertsona i Jerrya Westa. Da li su ti igrači toliko bili bolji od evropskih igrača? To čista fizikalija je bila. Toliko smo mi ispod njih bili fizički. Ne znam, ja recimo, došle je, ne znam tačno koje godine je to bila. Došlo je jedno 7-8 najboljih američkih profesionalaca. Došlo je ovde u Beograd. Baš Bill Russell, recimo, bio je on. Bio je onaj, kako zove, Bob Cousy, čuveni ovi igrači, jedno 7-8 njih. I igrali na Taš Majdanu, smo igrali utakmicu sa njima. I ja sad računam, znaš, u košarci imaš onaj horok šut. I mene drži Bill Russell i ja kao, znaš, krenem ja na horok šut. Kao nigde lopte, pogledam, on je već kontranapad. On je blokirano smeč kao u odbojci. Ima jedna anegdota iz meča sa Amerikancima koji su došli sa fantastičnim timom, Oscar Robertson, Jerry Lucas i druge buduće NBA zvezde. Kad je, kaže, Neca skakao na podbacivanju sa američkim centrom, još nije bio doskočio, Amerikanci su već vodili sa 2-0.
naravno, priča je preterana, ali je nastala kao ilustracija brzine sa kojom su američki igrači igrali. S obzirom da ste čovjek vedrog duha, za vas se vezuju mnogi anegdote. Jedna od njih je vezana isto za gospodina Siju Nikolića i neko boksersko odbrojavanje, ako se ne varam. A, da, Sije onako bio nežan malo, znaš, pa kad padne, ono ko u futbolu, znaš, počne se previo i mi iz početka svi, znaš, oko njega, znaš, ljutim, ja ga pročito odmah, ja samo dođem. Ne pričam ništa. A znamo se sa krstama, znaš, na krst. Samo počnem da mu brojim. A kada smo već kod boksa koji volite da gledate, da li istina da ste odmerili snagu u ringu sa jednim bokserom koji se spremao za svetsko prvenstvo? Mnogo volim boks i dan danas ima kanal 24 sata, ima ovaj ti borilački sportovi i volim to mnogo. I kako sam zavoleo, prvi boks mečevi su se, ono, da kažem, proleće i leto, održavali 45. 6. 7. godine na fudbalskom klubu, na terenu fudbalskog kluba Crvena zvezda. Uh-huh. Napolju. To bili smo, strašne smo boksere imali. Ja strašno zavoleo sam. Uh-huh. Zavoleo sam boks. To je bilo kad smo se spremali, ova reprezentacija bokserska trebala da ide u Moskvu na neko prvenstvo Evrope, šta li bilo, a mi smo trebali da idemo u Rio de Janeiro. Aha. I sad ima ona hala za treninge na Košutnjaku gore. Aha. Ima velika hala za ove sportove, rukomet, košarku i tako dalje. I ima bokserska mala sala za ove borbene sportove. I mi završili trening, a znali smo se svi, i onda mi dođemo tamo, sad mi završili, dođemo kod njih, tamo pa malo da se zafrkavamo. I sad oni kao, znaš, bio ovaj Trifunović, on je bio prvak države u boksu, milicajac, bio jedno 5-6 cm viši od mene, jedno 30 kila teži. I on počeo da nas zafrkava kao, znaš, ovaj, vi kao to ženski sport, znaš, bio ono, rekao, ortak, ajmo ja i ti malo u ring i malo sam ga... Istina da ste ga nokautirali? Pa da, nisam ga nokautirao baš, ali znaš, ovaj... Zato što, dobro, znao sam, malo sam išao i po ulici i tako dalje. Pred odlazak u vojsku bavili ste se moreplovstvom? Da, imali smo neke pripreme u Makarskoj. E sad, Pera Skansi, on je inače sa Brača. Uh-huh. Sa Brača, završile se pripreme i njegov brat doveze jedan, nije to neki, onak dobro, ima neka kabina, ali to je neki mali brodić, znaš. I Pera, ja i Gordić, a ja i Gordić smo godinama bili zajedno u sobi. Zato što je i on je pušio, da, to se zaboravio da kažem. Ja i on smo bili zajedno u sobi. I dođe Pera uzme taj brod, on znao sa njim, i odemo mi, ali krenuli negde popodne, u negde 3-4 sata, ono već talasi, a to ima da se ide, sve smo bili o soli. I onda smo tamo jednu nedelju dana, samo smo, Boga mi, nije baš ono sportski, ali provodili se, pili, i ono negde u predjutro parkiramo, kako zove, taj brodić, ovdje da se parkiraju, ono, a tu još ljudi prolazi i to se i samo ovako šest nogu kroz ona vrata vire, znaš. Možemo se ispravimo. Profesor Aca Nikolić učestvovao je u osvajanju oba trofeja i sa Zvezdom i sa Partizanom, onaj evropski. Vi ste 74. bili njegov prvi asistent. Da. Šta ste od njega naučili kao igrač, a šta kao trener? U stvari sve sam naučio od njega. Jer pre svega ja sam tada 61. ili 60. godine pri DIF-u, uh-huh, se organizovala trenersko-prednjačka škola, se zvala isto gore na DIF-u, na, uh-huh, Košutnjaku, bilo je to. Sve profesori sa DIF-a su profesori nam predavali, sve na fiziologija, biologija, svi ti predmeti, jer je moglo sa nekim dopunskim predmetom posle dve godine da se nastavi DIF, da se studira. I mi smo tu krenuli u tu školu i ja se normalno predavao košarku. Tako da je onda, kad je nešto bilo o košarci, tako onda je uvek on uzimao mene da demonstriram. I mislim i što sam tu i to školi saznao i što sam sa njim radio, što me trenirao tolike godine. I
mislim, nije postalo bolji učitelj od njega. To je, on je stvarno naš, stvarno pravi, onaj, pravi uči, trener, učitelj. Jer ima trenera koji su dobri taktičari, koji su znaju fizikalije dobro da pripreme ekipu i tako da dobro menjaju ekipu, ali kod njega je to sve bilo na jedno mesto. On je bio specifičan po vođenju treninga, pošto je veći deo provodio čučeći pored aut linije. E, da, pa da, ja sam pokušavao, ali ja ne mogu, ja sam krakat, pa me bole koleno. On uvek tako čučne, ovaj, a i on je pušio, mislim. I on je pušio, možda je zato čutao. A jeste igrali preferans sa njim? Ne, nisam ja voleo karte, nikad nisam karte. Tako, ja sam voleo, kad se putuje, tad se vozom putovalo, uglavnom, ono, ja znam se, moje mesto je do prozora, u pravcu voza i ja cigaru zapalim i celo vreme, kod mi ćutim, a i to su me zafrkavali me. Kaže, pa pusti Đuru, kaže, ona malo ćuti pa malo sluša. Ja ih samo pogledam ovako, rekao, buduće, kad me zafrkavate tako, kad vam namignem, to znači da idete u... kad već ne pričamo, znaš. A spomenuo sam ovu 74. godinu, kakva je to generacija bila? Pa to je bilo, to su bili ovi Voka, Slavni, Škapiđić, ih bio strašna generacija. Uzeli bi mi te godine i prvenstva. Nego je Živković koji je jedini bio visoki centar, jedno 26-7 imao. Uigrao, on je od jedan puta na Novu godinu pobedili mi i Jugoplastiku dole u Splitu. I onda je on došla Nova godina, od jedan puta on otišao u svoje selo kući, znaš. Šta je bilo, verovatno, Zvezda mu je obećala stan da će da mu da dotle i on je otišao, napustio ekipu. Jer ja verujem da on nije, ne znam koliko nije bio odsutan, jedan mesec, dva, valjda. I da je on ostao, ja verujem da bi mi osvojili tada i ovo prvenstvo Jugoslavije, ne samo kup. A i ovaj, igrali smo i finale kupa, kupove Evrope, u Nantu smo igrali sa Spartakom iz Lenjigrada i nesretno izgubimo, pola koša smo izgubili. Znači, to je bila prava ekipa, jedna zvanredna ekipa. Jedan ste od malobrojnih trenera koji tvrdi da nije sve u radu, da je mnogo bitnije imati talenat, odnosno osjećaj za igru. Ja se ne slažem sa nekim stvarima kad kažu, znate, samo 10% je talenat, a sve ovo ostaje rad. Nije tačno, to nije 100% tačno. Jer ima igrača koji ja znam, koji su bili, recimo, fantastično fizički izvanredni fizički, ali nikad nisu postali neki veliki igrači. Nikad. To je trebao da bude otprilike na pet. Jer ti ono što naučiš, ako ti talenat je ono da ga primeniš u igri. To je talenat. A to je otprilike za mene to 50%, 50%. To mora, nije samo to da je samo rad. Uprava Crvene zvezde ogrešila se o vas kada ste počinjali trenersku karijeru. Da li žalite što niste bili istrajniji u trenerskom poslu, pošto ste imali ogroman uticaj na igrače koje ste trenirali? Ja nisam napravio neke rezultate ovako kao trener iz prostog razloga što sam ja, nisam zgodan ja za saradnju, ali ne sa igračima, jer igračima su me, neobično su me poštovali i slušali svi, jer ja kad im objašnjavam nešto, ja sam to od Ace naučio, ja sam, kako da kažem, učitelj sam, hteo sam da ih učim. Prvo ja uzmem lepo loptu pa im ja to pokažem i onda oni veruju da je to, a tad stičeš automatski i autoritet. Kao trener se nije potrefilo kad je vodio da su bili, on malo pre za Zvezdu sam ispričao, recimo za Radnički isto kad je vodio i tako dalje. Sve, ali on je radio dosta inostranstvo i preko Italije i šta znam sve, dosta zemalja. Radio je, dobar, odličan je trener, zna da pokaže, zna. Pa sve ovo što gledate, ovi igrači, to on je naučio Žareta Vučurovića, a Žare Vučurović je preneo to na ove igrače. Sad imate zadnje, recimo Milutinovja od Žareta Vučurovića, pa centara dostava. Kad bi počeo napravljam šta je taj čovjek napravio igrača, vi ne bi mogli da verujete. A jedino nisam voleo igrače onako koji su malo, da kažem, voleli mnogo da se ističu. Tako, u tim velikim klubovima ima svašta, ima tu ime klanova, ima to se, mešaju se ovi u upravama, klubova i to sve. I
i oni mogu da poremete atmosferu u klubu. I ja sam jednostavno to meni, i to isto, meni nije smeo niko ništa da kaže da mi se meša u rad. Ja to nisam dozvoljavao nikomu, bez obzira ko je i šta je. Tako da, tu malo zbog takih stvari nekih nisam neku karijeru napravio kao trener. Šta se desilo sa onim sakovom koji ste delili svi u reprezentaciji? Šta se s njim desilo? To je, hranili smo ga. Imali su jedan sako na pripremljenu reprezentaciju, Rice Gordića. I sad Nece ide, obuče Ricin sako, svetlinik sako, i idu gore u društvo. I Miško Bojem gleda neku žensku tamo i provocira. Sad, kako je, a s njom neki batač kuglek, otprilike 140 kila. I sad čovjek vidi to i okrene se i pripeti, a Miško nastavi. I dođe do frke, još Neca, kaže, ja da ga umirim. On krene na mene, ja, šta si radio, Neca? Kaže, ovako. I ono je legne, jedva ga povrati. Da ne beše nekog Radulovića, predsjednika Beograda, policija, ba kako beše. Ali krv puče po sakovu. I jedini sakov u reprezentaciji bio sam krv. Recimo Gordić, on je voleo da se obuče. Znaš, ovako, vodio računa o tome. A Korać, ja i ovako, ne znam, još neki voleo Đerđa. Ne, dosta ih je, ali samo nas dvojica, ne znam ni ja kako meni, ja i sad nisam nikakav. Nismo volili to da se kinđurimo, da se oblačimo i tako dalje. I onda kaže, idemo, recimo, ja i Korać, idemo zajedno, a on je bio ovako jako dobar. Ja nisam ni popularan bio uopšte, ni približno. Recimo, istog smo dana počeli, istog dana igra i zajedno u postavi bili, ali ja sam igrao neku drugu igru. I idemo ja i on ulicom, recimo, i dođu klinci, traže od njega autogram. I mene ne šišo, a on je mu neprijatno. On je bio dobar, ono što kaže, kod duša. On sad se zacrvenio, onako rič, kakav je bio. Pa evo, kaže, preporučuje me. Pa rekao, Žule, pusti, mani ga si to. Hvala vam puno na razgovor. Ništa, molim, hvala i vama na pozivu.